Zanima, gospođa Milošević, je li tako, kakav je osjećaj? Najljepši na svijetu, da sam znala da je ovako dobro biti udata, odmah bi se udala mnogo ranije, ali ne bi bili dobri kandidati, pošto on je najbolji od svih. I Vojislave, kakav je osjećaj kada Jovana nosi tvoje prezime? To je jedna velika odgovornost. Pitali su me malo pre da li imam tremu. Nemam tremu, imam pre svega odgovornost da o jednu ovako divnu damu vodim na pravi put i da se trudim da oboje budemo još kvalitetniji, još bolji, još uspješniji, ne samo u svojim profesijama, nego pre svega u braku, jer složit ćete se da je porodica osnov svega, jer ako imate jaku suprugu, jaku porodicu, zasigurno ćete biti jaki u ostalim segmentima djelovanja društva. Ja bih samo da dodam da damu izvedeš dve dame uskoro, je li tako? Uskoro, Bože zdravlje, eto još jedna, očekujemo Leu. Da. Mene zanima samo, izvini, kaže Jovana, pošto naravno, evo 10 minuta ste konkretno u bračnoj zajednici, mene zanima, je Lea slavi sa vama? Lea slavi, ona kaže da se ona non stop udara, ja to ne mogu da osjetim. Jeste, sve vreme. Sinoć. Kaže da je moja ruka neophodna kako bi se malo Lea smirila. Sinoć je non stop se onako, ja to kažem, gicala se. Naći nekog ko ti u potpunosti odgovara danas u ovom svetu, u našoj branši gdje odlično i sama znaš koliko je lažnih vrednosti i koliko se ljudi foliraju, to je velika retkost i mnogo mi je drago, eto, što mi je Bog poslao Voju na svoj put, jer zaista je neko ko me u potpunosti razume. A mene nije baš tako lako razumeti, moraš znaš sve moje faze da bi mogao sa mnom. Kada Jovana kaže mene nije baš lako razumeti, ja onda pretpostavljam da si ti slažeš sa njom. Jovana je jedna jako kompleksna, ali jedna jako inteligentna devojka. Dakle, ne možete sagledavati jedno takvo biće samo iz jednog ugla. Morate da ozbiljno sagledate sve njene strane, ima ih beskonačno, slobodno mogu da kažem, jer njena inteligencija je zaista beskonačna, odnosno ogromna. I kada si se malo opirala, ja sam se trudio i nije mi bilo teško. On je jedini uspeo da probije oknu, jer znaš, ja ne dozvoljavam da mi bilo ko tek tako priđe. Uđem u njenu dušu i da onda znam šta ona voli i šta ne voli i da onda dam sve od sebe da napravimo jednu zajednicu kako smo eto već napravili unazad 7 mjeseci. Pogledaj, Vojislave, kako te supruga gleda dok pričaš. Pogledaj ovaj zaljubljeni pogled. Ja se divim njegovoj inteligenciji, jer on ima prva odlika koju sam volila da moj muškarac ima, to je da jako lepo govori i da bude inteligentan, jer ja s glupim nemam šta da razgovaram. Zaista, uz dužno poštovanje. Mi poštujemo ovaj tradicionalnost i smatramo da je ovoj zemlji potrebna deca. Jeste. I vjerovatno će Lea biti prvo, neću reći u nizu, ali prvo od 3 deteta koje planiramo. Stalno mi kažu, Jovana, ma samo ti možeš da umiješ ovu Vučićevu nagradu s 4 dece. Ja kažem, pa ajde, vidjet ćemo to nešto, to me mari svaki dan zadirkuje na televiziji za to, znaš. Želimo još jednom da vam čestitamo i sve najbolje u bračnom životu. Hvala vama i hvala vam što ste došli. Hvala vam što ste bili.